Uspostavljanje nove inovacione strukture u Pirotu povezivanjem sa Tehnološkim parkom Niš. Novi je projekat u kom učestvuje ZIP centar za mlade biznis inkubator. Povezivanje IT zajednice sa Tehnološkim parkovima u Srbiji je širenje postojećih kapaciteta i pružanje podrške IT zajednici u našem gradu, kaže za televiziju Pirot Mira Zlatkov, direktorka ZIP centra. Ono što jeste cilj i ideja ovog projekta, da se povežemo sa većim centrima, kao što sam rekla, i da pre svega podignemo naše kapacitete kako bismo na što bolji način mogli da pružamo usluge našim korisnicima. Ta značajna će biti podrška i u organizovanju naših programskih aktivnosti koje će se dešavati u naredne dve godine prema ovom projektu. To podrazumeva različite edukacije, različite infosesije, događaje koji će okupiti ovu zajednicu. Pirot, koji je još 2019. godine prepoznao značaj ulaganja u IT sektor, ulaže i u nove prostorne kapacitete namenjene IT zajednici, koji su smešteni u zgradi Doma vojske koja se rekonstruiše. Zlatkov dodaje da je ZIP centar već kontaktirao sve one koji rade u IT sektoru. Pre nekih možda mjesec dana smo organizovali i okupljanje IT zajednice da smo pozvali sve one ljude koji se možda negde iz nekih lokala ili svojih stanova bave ovim stvarima. Tako da smo se okupili, predstavili prosto, razmenili neke ideje, iskustva, čuli njihova očekivanja, njihove potrebe i uzet ćemo sve to u obzir kada budemo kreirali model rada samog tog novog prostora. Znači, zajednica postoji. Stoji naše je samo da sada dalje radimo i da tu zajednicu okupimo na jednom mestu. Ideja ZIP centra je da posebne programe ponudi i srednjoškolcima. Prosto to negde je ta ciljna grupa od koje treba krenuti, da razmišljaju možda u tom pravcu, ako imaju zaista sjajne ideje koje smo na terenu videli, tako da ćemo sa ZIP centrom u narednom periodu do kraja godine krenuti i sa uspostavljanjem nekih mini inkubatora u srednjim školama, gde se nadamo da će se roditi zaista značajne inovativne ideje, da će se kreirati timovi koji će posle biti deo ovog prostora sa svojim uspešnim kompanijama. U startup centru Pirotu trenutno radi 10 kompanija koje upošljavaju 30 mladih ljudi. Deo zajednice su i virtuelna preduzeća čija je baza startup centar u Pirotu.